O izveštaju o stanju na Kosovu razgovaramo i sa gostom Dnevnika, direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Markom Đurićem. Dobro jutro, hvala vam što ste tu. Dakle, dobro jutro i veliki pozdrav našim gledateljima. Videli smo kako je protekla rasprava, žestoko je bilo zaista u tom verbalnom argumentaciji o tome kakva je situacija na Kosovu. Što su to ključne poruke koje smo mogli da čujemo juče u Njujorku? Srbija je, braneći sebe, branila međunarodno pravo. A drugi su, napadajući Srbiju, potkopavali temeljne principe međunarodnog prava. I ne mogu da se otmem utisku koliko je cinično kada pojedini predstavnici zemalja, a čuli smo recimo predstavnika Velike Britanije, koji je govorio o tome kako, eto, sada ne može ni da se razgovara tobože o tome da se menjaju granice na Balkanu, koje su oni upravo pokušali da promene pre samo nekoliko godina. I takva vrsta ciničnog i pomalo licemernog odnosa, rekao bih, govori o tome da još uvek nisu sazreli kod pojedinih predstavnika međunarodne zajednice uslovi za objektivno sagledavanje stvarnosti. Da, ali je problem što je reč o velikim silama ovde. Naš predstavnik, dakle, ministar spoljnih poslova i prvi potpredsednik vlade Ivica Dačić je izneo činjenice o stanju na Kosovu i Metohiji, o unutrašnjem dijalogu, o nastojanjima Srbije da kroz dijalog i na miran način pronađe rešenja, što je u ostalom i okosnica politike koju u prethodnom periodu zastupao predsednik Vučić. I sad čuli smo da Priština zahteva da se ukine UNMIK uz obrazloženje da bi taj novac mogao bolje da se potroši. Pa znate kako? Pošto je jednostrano proglašenje nezavisnosti Kosova i Metohije nelegalno, dakle protivzakonito, onda je potrebno da se uklone neprijatni svedoci. A UNMIK je neprijatan svedok za njih, za sve one koji krše međunarodno pravo. I ilegalne secesije naše južne pokrajine, i pogroma i zločina koji su se dešavali, i svega onoga što se dešava protivno međunarodnom pravu. I sad bi te zemlje koje su prekrajale pre samo nekoliko godina i pokušale da prekrajaju naše granice, a sad govore o tome da nikakve granice ne mogu tobože da se prekrajaju, oni bi hteli da sklone, da sakriju UNMIK i da se naprave da je sve od uvek bilo onako kako su oni planirali politizaciju. Bilo je reči o tome da nema napretka u dijalogu Beograda i Prištine. Praktično nema dijaloga i interesantno je da je pre neki dan nemačka ambasadorka u Prištini rekla da ne može ni da bude dijaloga kada je Priština slaba, a Vučić jak. Dakle, citiram. Pa, ja bih to malo drugačije postavio. Dakle, Vučić drži svoju reč i Srbija ima reč i kada se Srbija na nešto obaveže i Srbija nešto dogovori, ona to poštuje. A postavljam pitanje, gde je poštovanje prištinske strane i zajednice srpskih opština i drugih? A jel verujete da se može pritiskom međunarodne zajednice na Prištinu zaista stvoriti uslovi da dođe do dijaloga? Pa ja bih voleo da je taj pritisak malo dosledniji, pošto vidim da kada je reč o evropskim integracijama Prištine, da se govori o nekakvoj demarkaciji naše granice, dakle da Priština vrši demarkaciju naše granice, što je jasnom interesu statusnog stava koji ima Priština ili o pitanju borbe protiv kriminala i korupcije, što je u interesu svih, ali niko od njih ne postavlja Prištini uslov za zajednicu srpskih opština da bi dobili, na primjer, neki napredak po pitanju odnosa sa EU. Da je poziv da se formira konačno vlada u Prištini da bi uopšte mogli da bi mogao dijalog da se nastavi. Srbi na Kosovu i Metohiji tu žele da budu deo rešenja, a ne deo problema i tako se i ponašaju. I pripremaju se za lokalne izbore 22. oktobra. Za nas je najvažnije da Srpska lista, koja jeste stožer okupljanja srpskih interesa i direktno saradnje Srba na Kosovu i Metohiji, organska veza sa Beogradom, nastavi da bude uspešna na tom poslu, kao što je bila na parlamentarnim izborima kada je uspela da okupi preko 90% Srba na poziv države Srbije, predsednika Vučića, i to je nešto što je za nas vrlo važno. Kao što je za nas veoma važno i da nastavimo sa unutrašnjim dijalogom. Da, to je moje pitanje. Juče smo čuli od Ivice Dačića koji je rekao da je otvoreno pitanje unutrašnjeg dijaloga kada je reč o Kosovu i Metohiji. Koliko je to sada važno upravo radi očuvanja Srba na Kosovu i rešenja tog kosovskog pitanja? Unutrašnji dijalog može značajno da ojača pregovaračku poziciju Srbije. I on je važan i zbog budućih generacija, zato što treba da postignemo što je moguće veću društvenu koheziju da bi mogli svi zajedno da odgovorimo na izazov sa kojim se suočavamo. I u tome je strateška dubina inicijative koju je pokrenuo predsednik Vučić. A ja čujem
ovih dana neprekidno predstavnike različitih političkih grupacija kako poput Kalimera kukaju kada im se odgovori nešto na neki od predloga, pošto iznose različite predloge. Čuli smo, ne znam, Sašu Jankovića koji predlaže da Kosovo bude primljeno u Interpol, Tadića koji predlaže da budu primljeni u Ujedinjene nacije. Kada se bilo kome od njih nešto odgovori na to, oni kukaju. Valjda oni misle da je dijalog monolog. Samo kad oni iznose neki stav, da je to onda dijalog. A kada im se nešto odgovori, onda to nije u redu. I osvrnuo bih se, pošto sam čuo i pominjanje kiparskog modela, takozvanog, mislim da su to pominjali i Sanda Rašković Ivić i Oliver Ivanović možda. Dakle, ja smatram da to nije dobar model za Srbiju, jer ne vidim šta je to rešeno na Kipru. Ne vidim da je bilo šta u stvari ozbiljno rešeno na Kipru. Zapravo, pre neku nedelju su propali pregovori. A Srbi nisu ni Grci, ni Turci, niti na bilo koji način mogu da se povlače ozbiljne parole. Ali ključ je da li dijalog kao takav, zaista ne monolog, bi doprineo zaista nastavku dijaloga Beograda i Prištine, odnosno i početku, dakle, formiranju zajednice srpskih opština, uveđenju reda u pravosuđe, boljoj zaštiti naših verskih institucija? Sasvim sigurno. Albanci više od jednog veka, od osnivanja Prizrenske lige, takozvane, od vremena neposredno nakon Berlinskog kongresa, znaju šta hoće i rade na tome. A mi treba da se dobro zamislimo i da okupimo sve naše snage u borbi za očuvanje onoga što je naše na Kosovu i Metohiji, da sačuvamo i naš narod, i naše svetinje, i našu zemlju, dakle, Kosovu i Metohiju. Hvala najviše što ste govorili za dnevnik ovoga juna.